Pri kraju je realizacija projekta Jačanje konkurentnosti proizvođača vina iz Šumadije Impuls Wine, koju posljednjih godinu i po dana provodi Regionalna agencija za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja sa partnerima gradom Kragujevcem, opštinom Topola, udruženjem proizvođača vina sa oznakom geografskog porekla Šumadija i centrom vinske kulture Wine Q. U međuvremenu vinarije članice udruženja počele su da proizvode svoje vina sa etiketom Šumadijske ružice, a prva među njima je vinarija Belos manastira Koporin. Oni su iz berbe 2017. proizveli prve količine svoje Šumadijske ružice, koja je proizvedena u skladu sa zahtevima elaborata o proizvodnji vina sa oznakom geografskog porekla Šumadija. U ovoj ružici, kako je propisano, dominira sorta Prokupac sa više od 85%. Dakle, ja sam sad onako se uverio da ta medijska pojavljivanja, odnosno neka prezentacija preko medija je jako važna. Zato što mnogi ljudi i ne znaju da mi imamo vinariju. Mi obično sve, do sad smo se nekako temeljili na to kad ljudi dođu u manastir pa vide i svrate. I tako, inače ovako preko medija sad mnogo, da tako kažem, masovnije. Imamo i višu, veću potražnju. Mi smo imali, ja sam govorio, mi smo imali taj problem da ljudi probaju vina, jer sada je toliko vina na tržištu da teško možete da se nadate da će neko vaše vino da proba. Može, ali slučajno. Ali sam bio siguran, dakle, da kad probaju, da će ipak nekako kupovati, odnosno da će hteti da imaju to vino. Zato što mi pravimo tu s tom tradicionalnom tehnologijom, dakle, spravljamo vina, maksimalno gledamo da to bude prirodno, dakle, bez ikakvih dodataka i da, eto, fokusirali smo se na to da to zadržimo i u budućnosti, budući da smo videli u stvari da ljudi koji su probali naša vina, dakle, imaju pozitivne utiske. To naravno ne znači da neće biti oscilacija, to sve zavisi od godine, ali, eto, ja sam video ova godina prošla, 17. odnosno, da, 17. je bila jako dobra godina i bila su vrhunska vina. 18. godina nije baš bila tako povoljna, zato što je bilo kišno perioda i to baš u nevreme kada vinograd ne trpi mnogo vlage, ali ta naša tradicionalna način proizvodnje u stvari uspio da izvuče maksimum, te tako vina su sa dobrom strukturom, imaju divne mirise, imaju manje alkohola nego što bi inače bilo, ali to ponekad i ne mora da bude, po mom mišljenju, ne mora da bude nedostatak. Pa mislim da je definitivno Prokupac naša ovako crvena sorta najbolja. I trebalo bi nekako to eksploatisati u smislu da se trudimo da napravimo to dobro vino i da plasiramo ljudima. Jer ja sam uvek govorio, to je autohtona sorta koje nemate na tržištima svetskim i mi smo u prednosti, to je zato što je karakteristično vino. Pre svega to je dobro, ja sam čuo za taj projekat i mi smo članovi udruženja. Naravno, u početku mi nismo bili zato što smo i mala vinarija, više orijentisana tako na neki drugačiji način proizvodnje, vezani za manastir, za crkvu, ali su ovi naši prijatelji vinari hteli da mi budemo tamo. Ja sam rekao, mi ne možemo na vama ništa doprineti, mislim, u nekom pozitivnom nekom smislu, a opet nama mnogo koristi to, recimo, da što smo sa njima, jer oni ljudi znaju znanje, završili su fakultete, ponekad nam prenose neka svoja zapažanja i iskustva, dakle, što nama vrlo znači, dakle, to. I, naravno, trudimo se i mi da, kad god nas, recimo, daju nam nešto da uradimo, mi se isto tako uključujemo. Dogovorili smo se da pravimo ružicu od Prokupca sa nekim malim dodacima od 10 do 15% i tako smo i mi uradili. Projekat finansira Švajcarska agencija za razvoj i saradnju SDC kroz RRDS program podrške ruralnom i regionalnom razvoju u Republici Srbiji koji sprovodi konzorcijum partnera NIRAS Poljska, Ruralni forum Poljske i Partner Solutions. Kakva su iskustva sa ovim vinom i kako tržište reaguje, razgovarali smo sa ocem Ivanom Životićem. Za ovu godinu smo predvideli da se baziramo na da naša proizvodnja bude, znači, pre svega na tamjanici i na Despotovoj sablji, jer smo videli da su negde naši
ljubitelji vina prepoznali to i da je to za njih jako interesantno. Tako da ćemo i ove godine da radimo najviše na tome. Naravno, za ovu godinu, obzirom da se nalazimo u jubileju 800 godina od autokefalije Srpske pravoslavne crkve, kao što znate, a s obzirom da smo mi jedan takav srpski pravoslavni manastir, mi ćemo zarad te proslave da upriličimo našim ljubiteljima vina, vino koje će se zvati autokefalija i ono će biti jubilarno vino, znači povodom ovog velikog srpskog događaja. Tako da to će isto da bude jedna vrsta kupaže naših pre svega sastavljeno od naše autohtone sorte Prokupca i još ovog vina grožđa kojeg uzgajamo na našim parcelama.